moderni pepperoni bread. Ja ću koristiti isti recept za testo i za picu i za pepperoni bread. Ovo je najobičnije klasično testo gde koristimo brašno, malo soli, malo ulja, kvasac i mlaku vodu. Da pripremimo pepperoni bread, za to nam je potrebna kulen ili čajna, zavisno od toga da li volite ljuto ili ne. Žuti sir, može biti i mešavina, što više vrsta sireva to bolje. Ja sam ovde odabrala neku gaudu i parmezan. Zatim biber, so, origano i timin. Takođe možete koristiti i miks italijanskih začina i naravno naraslo testo. Prvo ćemo testo da razvučemo. Pošto se ovo testo roluje, ja ću probati da ga razvučem više u dužinu nego u širinu. I potrebno je da bude što tanje. I sada moj omiljeni deo, ređat ćemo pepperone svuda, po celoj površini ovog testa. Sad ćemo malčice posoliti jer je kulen već slan. Stavit ćemo i malo bibera, iako ima bibera, ali naravno Dejan i ja volimo sve što je dosta začinjeno. Malo origana. Timina. Malo parmezana. I za kraj sir. Dosta sira.
sada ćemo ovo urolati. Ja ću prvo da zatvorim strane kako ne bi sir izlazio. Nadam se da čujete naše ptičice u pozadini. Odlično. I idemo sada da napravimo jedan dobar rolat. Tako. Ovo sada ide u rernu na 230 stepeni nekih 20 minuta dok ne dobije zlatnu boju. Pica je jedna od naših omiljenih jela i uglavnom pravimo od onoga što imamo, što pronađemo u frižideru. Evo danas ja sam odlučila da napravim sa feta sirom, malo tikvica, masline, malo ću verovatno staviti i čajne, majonez, kečap, barbecue sos, to je sve za koru, pokazat ću vam kasnije, pečurke, malo paradajza, sirevi, malčice ulja treba će nam i začini. Ja ću danas praviti četvrtastu picu, zato što mi je tako jednostavnije. Malo ću da razvučem testo pre nego što stavim u pleh. Moj trik za hrskavu koru jeste da stavim malo više ulja na pleh. Ne stavljam papir. Sada ćemo staviti testo. I probat ću da razvučem da stranice budu malčice veće od pleha, jer ćemo kasnije te stranice puniti sa fetom. Ja ću koru podmazati miksom od kečapa, majoneza i barbecue sosa. Ponekad stavljam umesto kečapa pelat, ali obavezno mešam sa majonezom. Ponekad kada imam i pavlaku, koru premažem pavlakom.
Ovo je sasvim dovoljno, pošto je već samo po sebi dovoljno aromatično. I sada ono što je zanimljivo, ja ću staviti sir ispod svega, kako bi sve ono što stavljamo preko zaštitilo u stvari gorenje sira. Stavit ću i malo parmezana da pojača ukus. I sada ćemo redom. Pečurke, malo paradajza, peperoni i sve što imate. Napravite sami sebi kombinaciju. Ovo sada ide u rernu na 250 stepeni 10 do 15 minuta. I evo za nešto malo više od pola sata naš pepperoni bread i pizza su spremni. Nadam se da vam se dopada ovaj recept i da ćete ga probati. Pišite nam u komentarima, a mi se vidimo sledeći put. Prijatno!